da je svaki zanat zlata vredan, još ako ga čovek radi sa umećem i ljubavlju, idealna kombinacija, a to je već odavno poznato. Kada se tome doda majstorska ruka, tradicija duga više od 5 decenija, te ime nadaleko čuvenog zenita iz Raške ne može izostati ni sav glamur koji narečeni posao prati. Ali ne samo glamur od zlata skovan i izliven, takav se još da i kupiti, već onaj od života protkan pričama, prijateljstvima, legendama, ali i upornim radom, trudom, zalaganjem i odricanjem, a utkan u uspomene hiljada i hiljada onih čiji je život obeležila jedna majstorska ruka. Sve ovo krasi opisuje život i rad Vladimira Pavlović, koga u Raški svi znamo kao Nina. U Zenitu je počeo časovničarskim zanatom, ali bavio se zlatarstvom, širio je svoj posao te radio održavanje i graviranje zlatnog nakita, a 1980. godine počinje da se bavi i optičarskim zanatom. Život ga nije mazio, on je od malih nogu uplovio u zanatske vode i nije sve bilo samo splet slučajnih okolnosti. Evo i kako hronološki teče njegova priča. Zenit je započeo svoje radove još davne 1947. i 1948. godine. Onda nikakva prodaja niti je postojala, niti se znalo o prodaji. Jednostavno samo servisiranje, odnosno popravka sata. Moj rad, rad, interesovanje za taj posao doveo me, tako reći, do vrhunca popravke servisiranju satova. Imao sam najsavremeniju opremu i mašine za servisiranje popravke satova. Sve te mašine su kupljene u Nemačkoj, u Minhenu, obilazeći svetske, evropske gradove. Dolazio sam do ideje da časovničarstvo, dolazeći do digitalizacije, polako se ništi. Dolaze satovi u formatu digitalnog me, gde jednostavno nema, tu neće biti nikakve popravke, mehanika ide u korpu i ja sam došao do ideje da mogu da početi i sa optikom. Šta je bio presudan i preloman trenutak u vašem životu? Koji je to bio trenutak kada ste se odlučili da uplovite u vode ovog zanata? Taj prelom je bio, kao što su svak dan, u većini slučaja današnja deca, većinom, eto ta naša deca, dolaze, nose naočare. Kao i sva druga deca, evo, javila se potreba i mome sinu da nosi naočare. Kao logika čista neka, ja sam shvatio, kao i ostali, da jednostavno staklo je staklo, dioptrija, Bože moj, dioptrija, nema nikakve veze, jeste, uči se u školu fizika, to je uglavnom fizika, matematika, i došao sam do ideje da ja pomognem i svome detetu. Počeo sam da čitam, da učim, nalazio potrebe za usavršavanju i završavanju optike. Optiku sam završio u Beogradu i Zagrebu. U ono vreme Zagreb je dosta interesantan bio, jedina Geltandusova fabrika proizvodnje tih stakala sa dioptrijom je relevantna uopšte u onoj bivšoj Jugoslaviji, gde su tu i par naših sa ovoga kraja ljudi radili. Uspostavio sam kontakt, uspostavio sam vezu, gde sam mogao to i da završim. I završio sam za optičara. I kažu da su oči ogledalo duši, jer se sve vidi u njima. Ipak, nekada je nošenje naočara smatrano nedostatkom i vidom hendikepa, a danas je postalo pravi modni trend. Ovakav vid zaštite očiju, upotrebom očnih pomagala, nikada nije bio privlačan kao danas. Taj hendikep, ja, neko moje mišljenje, već se smanjio dosta, možda se kaže, nekim promilima. Tehnika i tehnologija, a i moda je učinila svoje, tako da primamljivo, okvir primamljiv, znači oblik primamljiv za ove mlade tinejdžere, primamljivo da može da nosi, tako da jednostavno nema, sada trenutno nema nekih problema da osoba ne može da nosi naočare. Mi ponudimo, imamo razno raznih oblika, pratimo modu, pratimo bez obzira na ovako malo mesto, pratimo modu, a i tehnika otišla toliko daleko. Internet je svakoj kući ušao,
tako da pratimo, a imamo i mi ponude razno razne takođe na internetu, imamo svoj sajt, imamo dva svoja sajta, sajt gde ponude imamo razno razne, imamo savete, znači valjalo bi posetiti naš sajt. Ako osoba ne može doći do nas, da vidi našu ponudu, može da progleda naš sajt i da uoči noviteti koji su, šta je u trendu. Tako da za svaku osobu imamo i za decu, i za mlade tinejdžere, i za starije osobe. Što se tiče okvira i sami stakala, odnosno izreka u narodu je staklo. Jer su prvo dioptrijske stakla su postala u staklo. Kasnije je prešlo to u plastici. Sada ne može da se kaže i za plastiku da je to staklo, nego govori se sočivo. A svi znamo sočivo je ono što ide u oko, kontaktno sočivo. Sočivo kontakto je kontaktno sočivo, a sočivo je za naočare. Prava izreka je sočivo. Tako da imamo i tu veliku lepezu kvaliteta, odnosno jasnoće vida u proizvodnji takvih leća, odnosno stakala za naočare. Tehnika je tu učinila svoje. Ranije se radilo više mehanički obradi određene dioptrije. Više se išlo na poliranju, gde je ta grana gruba, obrada stakala, a dok sada došle CNC takozvane mašine, digitalne, kompjuterizovane, gde radi tačku po tačku. Znači, tačku po tačku. Fokus je tačka. Prelomna moć svjetlosti ide kroz jednu tačku, gde se presmjerava ka jednoj tački. I to je jedna površina. Tačka je blaga, mala površina. A u novoj tehnologiji se ta tačka se proširuje i vidno polje daleko veće i odmornije za oko, za gledanje kroz to sočivo. Verovatno da postoji neka analiza i kod vas. Da li mladi možda pre se odlučuju da kupuju sočiva, da stari možda više vole očna pomagala? Pa, potpuno ste pravu. Mladi više vole sočiva da nose, kod nas se rade sočiva, isključivo radimo sa mekima, iz kojeg razloga, jer tvrda sočiva, odnosno gas propusna, tvrda više se isključena iz proizvodnje, ide se gas propusna sočiva, ona su malo teže za privikavanje, ispadaju u samom startu, u početku, znači osoba treba da privikne, mladi nemaju vremena i strpljenja da to čekaju, sačekaju adaptaciju, sočiva na rođnjaču, rođnjača mora stvori svoj jastuk da ne bi šetalo svoje sočivo, u većini slučajima se opredeljuje ka mekim sočivom. Jesu gas propusna, ta polutvrda bolja za stigmatizam, za takvu vrstu potrebe vida, jeste bolje, ali tehnika takođe otišla daleko i u toj grani tehnologije kontaktnih sočiva, gde se rade i mekana za astigmatične rođnjače. Znači, i takva se rade. Imaju svoje određena proizvodnja, jednostavno da praktično fokusira se u određenoj tački. Prava pomama je jedno vreme bila za sočivima u boji, dakle, bez obzira da li vaš klijent ima potrebu za sočivima sa dioptrijom ili ne, kako se pokazalo u vašem slučaju? Vi ste u vašoj gami nekada imali sočiva u boji, imali i danas? Imamo još uvek bez dioptrije, znači ta sočiva možete ovde, imamo čak i to više i uzoraka, primjeraka. Ima i potrebe za u koloru, kozmetička sočiva u koloru i sa dioptrijom, ali malo cena ipak diktira, malo jača cena, ali uglavnom je. Optika je nekada bila sinonim za vid i za oko, a šta ona predstavlja danas? Pa optika, konkretno da preciziramo, očna optika. Očna optika je jedna vrlo složena, kompleksna grana gde se radi o prelamanju svetlosti, odnosno o naočarima i vidu. Znači, očna optika se bavi proizvodnjom i izradom očnog pomagala naočarima i sočivima. Optičar prodaje sočiva, a vrši proizvodnju očnih pomagala.
Optometrija je veoma poznata u svetu, u Evropi, međutim široj javnosti manje poznata kod nas. Možemo da se pohvalimo činjenicom da ste prvi raščanski optometrist. Recite nam nešto više o tome. Šta je vaše zanimanje, šta je oblast vašeg djelovanja? Družeći se sa optičarima, oftalmolozima, gde sam ranije vrlo često posećivao sajmove optometri, odnosno optike i raznorazna udruženja po pitanju očiju i oftalmologije. Uvideo sam neku svoju sposobnost i znanje da ipak mogu ja nešto još na tu optiku dodati, još neko svoje znanje, dopuniti svoje znanje i sad se pojavila potreba novoga znanja optometrije. Optometrija je zvanje u Evropi još dosta davno postoji, dok kod nas je ta neka novina gde je nepoznata u našem kraju. Tako da sam ja jednostavno u Novom Sadu na Prirodno-matematičkom fakultetu završio optometriju, gde optometrija je grana koja prati, uočava i zapaža bolesti oka. Da li je oko sposobno da prihvati pomagalo u određene dioptrije? U tom slučaju ja procenjujem vrednost dioptrije, prepisujem naočare kao očno pomagalo ili kontaktno s očima. Znatan deo dana provodimo sedeći ispred TV prijemnika i računara, na poslu, fakultetu ili kod kući. A neka radna mesta zahtevaju da se celokupno vreme provede na ovaj način. Sve to je danas postalo preka potreba, ali i nužno zlo. A svi se pitamo kako sačuvati vid do poznih godina. Digitalizacija i komputerizacija je učinila svoje. Svi se bavimo tim kompjuterom, počeo od novorođenog deteta, gde ulazi u kompjuter i internet da bi igrao igrice, do starijih osoba gde jednostavno nijedan posao, biznis ne može se odraditi bez kompjutera. Ja sam pratio i išao sam par puta na edukaciju, vežbe, očiju. U Evropi Nemci su najviše otišli i najlepše pare uzimaju za obuku, vežbi, oči mišić, akomodacije i fiksacije određenog predmeta oko gde treba da gleda. Ima i pravila igre, na kojoj visini mora da stoji monitor u odnosu na očiju, kako bi treba da sedite, ostojanje od očiju do monitora, koja je vrsta monitora, znači tu pravila igre postoje. Zašto? Zašto to očima smeta? Pošto se svi razumemo u kompjuter. Kompjuter uvek zadnju pameti. Razumete? Čovečji organizam je isto kompjuter. Kompjuter je napravljen na osnovu čoveka. Čovek je živa materija, kompjuter je mrtva, čovečih ruku napravljena. Kompjuter zadnju pameti i čovek zadnju pameti. Ako svaki dan oko gleda određeni predmet, udaljenost od očiju, on navikne i njemu to postane standard. Oko gleda na osnovu cirijalnih mišića koji akomodira ka određenom predmetu. I on tu stalno fokusira svaki dan. I to je njemu zadnje pamćenje. Vi posle toga, posle vašeg posla, kad odete i zađete vam, vi dobijete neku vrtoglavicu, smetju, nervozu, bolovi u glavi se dešava, ne znajući od čega. Pijete razne lekove, odnosno tablete za bolove glavi i tako dalje. Treba doći adekvatne osobe da vam objasni i da vam pokaže vežbe očiju i očiju mišića da dobijete lakoću vida. Dobro, šta je prva prevencija koju možemo svakako da uradimo sami pre koraka nego što posetimo možda vas? Negde se moglo pročitati da su vežbe o kojima ste malo čas pričali jako bitne, a kažu da posle određenog vremena zamaranja očnog mišića možemo da iskoristimo samo jedan korak, a to je negde gledanje u daljinu barem 20 sekundi. Jel se slažete? Apsolutno, apsolutno, na svaki 2 sata bi trebalo jedan pogled usmeriti ka nekoj drugoj daljini. Beskonačnost i par udaljenih predmeta od očiju. Da bude razlika u udaljenosti.
normalno bez kanala se više puta ponavljati. Recimo za početak. Sve ostalo, koga interesuje, besplatno dajem savjet. U svaki moj pregled, optometrijski pregled, dobije i savjet. Sada sam doneo, možete pogledati malo, kasnije ćemo da prekomentarišemo o jednom novom instrumentu koji sam doneo, gde sam ubacio koje kakve videomaterijale. Kada pacijent dođe da mu odradite, recimo, dioptriju, kažu da je najvažnije da se proveri i očno dno i očni pritisak. Da li je nešto od toga moguće ili oboje mogu da izvrše kod vas? Optometrista je upravo tajni posao. Njegov je to posao. Znači, svi ti instrumenti za takve preglede koje ste već pomenuli, ovde u Zenitu ima. Znači, Zenit već postoji i radi, funkcioniše sa tim. Znači, moje je kao optometrista da pregledam i očno dno, da u očni živac, da pregledam vene arterije, promene i u boji, i ako ja konstatujem u oči da neku sumnju, ja preporučim, gde kod mene već 30 godina dolazi jedan primarius, specijalista očni, preporučim njega gde on s slučajne strane daje savete i ako dođe do nekih terapija, odredi terapiju, tako da. Znači, mogu da odredim, da pregledam, imam instrument i imam vrlo savremen instrument za merenje očnog pritiska. Najsavremeni aparat merenje očne tenzije, beskontaktno, bez anestezije, znači bez kapi, najsavremenija aparatura koju već imam nekoliko godina. Šta su usluge i pregledi koje nudite vi ovde u Zenitu? Ja sam na svom sajtu u jednom tekstu napisao, ono što imate u New Yorku, imate i u Zenitu Raški. I mislim, stojim iza toga. Znači, jedan komplet pregled može se ovde izvršiti, gde podrazumeva i određivanje dioptrije. Znači, ako konstatujemo da vama treba dioptrija, mi vama i uradimo naočare. Želite naočare, mi vama dajemo gratis taj pregled. Pregled koji je validan. Znači, stojimo iza toga. Upravo o ovome o čemu smo pričali, pregled koji se ogleda, znači, merenje očnog dna, očnog pritiska, pupilarne distance, gde još uvek savremena tehnologija nije pronašla neki novi instrument za merenje pupilarne distance, a Zenit ima elektronski pupilmetar već više od decenije. U vašem poslu konstantno treba biti inovativan i inventivan. Vi ste svakako pokazali da ste neko ko stalno prati trendove. S jedne strane, to iziskuje velika ulaganja. Šta su najnovije aparature i aparati kojima ste opremili Zenita se u cilju bolje dijagnostike problema vaših klijenata? Treba da ste uvek u trendu, trebate pratiti tehnologiju, ne treba ni jednog momenta izostaviti taj trend praćenja. Sticajem okolnosti, na vreme sam započeo i tu ne mogu, organizam tako prihvata. To je meni jednostavno i hrana da pratim. Nema dana da ne uđem u tehnologiju neku novu, a internet duše učinio svoje. I sada sam u martu, odnosno da, u martu, početkom marta, od 2. do 4. marta se odigravao je svetski sajam, sajam inovacije, sajam sve po pitanju očiju. Od refrakcije, lečenja, operacije i naočara. Jedna lepeza svih tih instrukcija, instrumenata pomagala u vezi očiju. Poražavajući podaci govore i analiza posljednja sprovedena u Srbiji da stanovnik jednom u 10 godina poseti oftalmologa. Kakva je situacija u našem kraju? Šta su podaci koje vi imate i šta oni pokazuju? Koliko ljudi dolazi kod vas? Potpuno ste u pravu i to je tačno. Evo recimo neka statistika i odnosno neka pravila
igre da osobe do 25. neke godine u toku dve godine jedan put treba da posjeti oftalmologa ili optometristu, a preko je godišnje bi trebalo da se posjeti. Iz tih razloga ipak godine čine svoje, slabljenje moći, akomodacija oči mišića da akomodira ka određenom predmetu. Znači, pravila igre postoje. Znači, u određenim godinama, a to od 40 godine, postoji slabljenje moći očnih mišića da akomodira kao određenom predmetu, odnosno postaju praktično ruke kratke, ne može osoba da čita i tako dalje. Na početku svakog posla jako bitan faktor je sreća. Ipak svaka karijera koja traje i uspešan menadžer pokazuju da se sve planira i dobro predviđa. A da bi se postao gospodar svog života i posla, konstantno se mora usavršavati i učiti. Zato je edukacija veoma bitna karika u poslu. Pa ukoliko neko želi da bude podjednako dobar i uspešan u poslu, dobar deo svog vremena mora da potroši ili žrtvuje na kurseve, seminare i dodatno školovanje. Ja sam ceo sebe dao u tu problematiku. Ja sam ušao u problematiku oftalmologije. To je ologija, to je nauka, tu nema kraja. Uvijek je izazovno. Nešto otkrijete, na to se nadodaje još nešto. Uvijek ste u novitetu nekome, interesovanju i tu nema kraja. Jednostavno, ja to volim. Zapažan sam i u Republici Srbiji kod udruženja oftalmologa i kontaktologa Srbije od strane upravnog odbora njihove. Prošle godine sam pozvan, zvanično sam pozvan. Jedina osoba kao optometrista u Srbiji, mogu se pohvaliti, pozvan zvanično na jednom njihovom kongresu kontaktologa. I tamo sam se našao sa načelnikom medicinskog centra očne klinike iz Kraljeva. Znači, mene su uporedili sa takvim ljudima. I ja to jednostavno pratim. Vjerovatno da je veliku čast, pretpostavljam, i zadovoljstvo bilo vaše biti u isto vreme, na istom mestu sa tako velikim ljudima. Šta je posljednje možda što ste posjetili? Koliko često uopšte posjećujete sajmove i na taj način edukujete? Pa evo, počeli smo priču o tome sajmu, a evo da nadovežemo tu priču i da je završimo. Ja mislim da je mnogo interesantnije reći kako sam ja došao do toga. Sama priprema. Malo interesantno. Dobio sam jednu ponudu krajem januara, početkom februara od jedne francuske firme, ponudu takozvanog optotipa. A znate šta je optotipa? Kad idete kod očnog lekara, vidite one brojeve za pokazivanje, ili imate slovo š, ili polumesec, itd. Uglavnom svuda, kod nas je makar u Srbiji jedno vreme, bilo običajna kutija sa osvetljenjem, ima svoje saće i to je to. Mene je jedna francuska firma ponudila projektor. Znači, posle toga dolazi projektor, posle projektora dolazi digitalni optotip. Sa jednom cenom, malo jednom jačom cenom, beskamatno na jednu otplatu. Znači, ovde više ide na poverenje. Regularno, normalno, na račun, na godinu dana otplata. I sad moje razmišljanje postoji ovako. Setim se i dođem do ideje da sad u ovo vreme se odigrava sajam u Milanu. Sajam u Milanu, evropski sajam, centar sveta i mode i noviteta. Taj sajam traje od tri dana sam jednostavno ja besplatno mogu ući i izaći kad hoću. Vrlo lepa organizacija, Wi-Fi svuda je bio pušten, znači mogli ste da telefonirate, pristup bežičnom internetu i tako dalje, tako dalje. Šta je zanimljivo još? Veći sajam. Veličina sajma, ranije je bio sajam u centru Milana. Sad je on prebačen na teritoriji, periferije koja se zove Ro. I tu je centar svega, od metrova, autobuske i ženske stanice. Putokazi, obeležja, nemoguće da pogrešite, bez obzira znali ili ne znali jezik. Sajam kao sajam, veličina, ja mislim da može, da je mala Raška, grad Raška, je mali odnosno na taj sajam.
on je predviđen, više sajmova u jednom danu se održavaju. Da biste došli na odredište tamo gde želite prema tim putokazima, napravljeni su trake, pokretne trake, kao pokretne stepice, ovde su napravljene pokretne trake po stotinu metara, pa mali prekid, pa stotinu metara sledeće da biste stigli do odredišta. Pa to je po nekoliko kilometara. Ogroman sajam. Da biste stigli. Kada sam ušao unutra, iznenađenje, prvo iznenađenje je bilo 80% Kineza. Kinezi su preovladali. Bez dalje. Ja sam samo letajući onako prešao deo gde su okviri. Ne lazio sam na par naših veleprodajavaca iz Srbije, gde su iznenađeni kad su me videli, pa šta ćete vi ovde, nemojte se plašiti, neće imati okvire, meni je mnogo jeftinije da ja uzmem kod vas ovde, verovatno u Novom Sadu gde se nalazi, nego ja odavde. Pa šta vas interesuje? Meni interesuju softveri i instrumenti, zbog toga sam i došao. A ja sam se pripremio. Imao sam flash memorije, ponosno sa sobom, imao sam, potkovan sam saznanje. Sva tri dana, i ta tri dana su mi bila mala, čekao sam zadnji dan, i zadnji dan sam sve pokupovao ono što mi treba. Taj sajam izložbeni deo, znači to su samo uzorci, sklapanje ugovora i kao uzorak i vama se nagrada posle šalje. Ja sam uspeo i da uzmem ono što mene najviše zanima. Uzeo sam, između ostalog normalno, da se pohvali, uzeo sam taj digitalni optotip. To gde su brojevi, slova i tako dalje. To je monitor u kome ima svoj softver, instalirani testovi, 30 testova. Možemo treći kasnije to odrediti da pogledate, sa daljince. To je vrednost 3000 evra. Ja sam ga uzao tri puta i više jeftinije. Moja moć i sposobnost. Uspjela je. Još pogotovo piše ovde, optika Zenit, Srbija, Serbija. A koliko to poboljšava diagnostiku ili vašem klijentu ili vam? Pa, kakvim se usluga pruža? Pa usluga se pruža, dosta interesantno i za decu. Testovi za decu, koje kakve figurice. Znate, interesantno za dete interesantno da vidi, recimo, pticu neku, konjića, kola, nego da vidi jedno slovo š, recimo, gde je okrenut, tako da, ili broj neki. Pogotovo deca ne znaju ni slova, ni broje. A ovako figure znaju prepoznaju. Drugo, test ograničenja, prekoračenja dioptrije. Da, nismo slučajno prekorigovali, jaču ili slabiju dioptriju. Imam test za to. Ima u njemu test gde vam pokaže da vam je oko astigmatično. A šta znači astigmatično? Nepravilnog oblika rožnjača. Znači, vi određeni predmet ili određeni krug ili određeni predmet koji gledate, ne vidite svaki deo toga predmeta identično, jednako. Taj test pokaže. Tako da ima nekih 30-ak tih testova. I između ostalog, tu mi pojedini videomaterijali gde ja mogu sa svojim pacijentom da popričam. Ako, recimo, imate kataraktu, ne znam, većina ljudi ne zna šta je katarakta. Ja mu pokažem, evo, to je katarakta, evo, ovo, to je operacija katarakta, najnoviji vid operacije katarakte, takozvana fakoemulzifikacija. Jedan dan ležite, sutradan idete kući. To se završava sve za 10-15 minuta. Niti ima ušivanja, jednostavno ništa. Sve se to zadržava za vrlo tako kratko vreme. Znači, ja imam to da mu pokažem. Ako imate određenu dioptriju, želite operaciju skidanja dioptrije, ja imam video materijal operacije skidanja dioptrije. Uz normalno moje objašnjenje. Znači, za svako pitanje imam i odgovor. Ako ste vi kratkoviti, imam video materijal, to je sve kratko, par sekundi, 30 sekundi do 1 minut, gde to traje i dobijate i objašnjenje. Mnogo je bitno. Jedna slika zamenjuje hiljadu reči, tako da praktično i pridobijam vas kao jednog pacijenta.
Ipak moramo se složiti u jednom nivo zdravstvene svesti, barem kod naše populacije, ako pričamo o našem stanovništvu, još uvijek nekako na nekom niskom nivou. Mi se jednostavno javimo lekaru bilo koje struke, uglavnom kad je najkasnije. Šta vi preporučite, kakva je vaša preporuka, kako da utičemo, da apelamo na svest ljudi, da se javljaju preventivno, a ne samo onda kada budu. Pa, znate kako, ja mislim da sam o ovom dosadašnjem pričom mnogo rekao. Samo treba doći do jednog zaključka. Ja trudim se da svoga pacijenta edukujem, da ga obuči i nauči šta je sa njim, da on zna šta je kod njega, da on to shvati, razume. Kada on shvati i razume, pre će doći do nekog rezultata i mene lakše može da kontroliše. Tek tako možemo se da dobijemo i kod njega i kod mene. Ako vi ništa ne znate oko toga, a ja bez obzira ma koliko se trudim i znam u stvari, ja ne mogu da vam pomogu. Znanje, edukacija, jedne i druge strane, mnogo znači. Znači, svaki pacijent koji dođe ovdje, ja se trudim da zadržim toga pacijenta, gde ja i vodim, imam svoju kartoteku, gde ja vodim 40 godina program, sam ja lično napravio, koji je u mreže, gde god bilo, da se nalazi u kojem odelenju ovdje kod mene, čak šta više, u mreže sam ga i na internetu. Tamo sam se hvalio u Milano, oni su se hvalili sa svojim programima, vrhunski stručnjaci, programeri. Ja jedna obična osoba koja se nalazi u jednom malom gradu se hvalim sa svojim programom. Ljudi se smeju. Jeste smešno, ali ja to imam. Znači, ja pokušavam na sve moguće načine da jednostavno... I uvijek sam u kontaktu. Znam da imate problem i ja za par, recimo, dana ili par mjeseci nas nazovem da li bolje, se privikli. Tako. Znači, bitna je edukacija. Obostrano. Pričali smo na početku malo koliko je bitno da se delatnost stalno proširuje i menja. Vi ste dobar primjer toga. Počeli ste iz jedne druge priče, časovnika, a došli na kraju do optike. Mnogo delatnosti kojima ste se bavili, niste nam puno pričali o tome. Šta ste vi sve bili od početka, kronološki? Pa ovako, imam više zvanja i znanja. Papir... slaba igra, ulogu, ipak je praksa čini sve. Ja sam stručnjak koji, više sam praktičan nego teoretičan. Da se razumijem. Znači, ja sam časovničar, zvanje, diploma sam časovničara, graver, znači graviram, zlatar, s time radim. Dugo ne sam radio, prilično dugo, ali da bi se opredelio i akcenat bacio na optiku, optometriju, ipak to je grana koja nema kraja, ja sam morao nešto da presečem, presekao sam, odnosno odjavio sam zlatarstvo. Počeli ste sa časovnicima, onda prešli na nešto sasvim drugo. Koje su bile vaše delatnosti u toku tog životnog ciklusa ili šta biste možda izdvojili, u čemu ste najviše uživali? Suprotno pitanje, da li imam neki segment u kojem nisam uživao? Znači, u sve što radim ja uživam. U sve što radim, znači, idem ništa ne biste do kraja. Izdvojili. Kao vaš prioritet. Ne. Evo primjera radi. Kad sam se radio sa satovima, u samom startu, evo ovdje se nalazi jedna slika u samom ćošku. Slika, obična slika. Ona je prenešena iz Švajcarske preko granice po kiši. Ja sam skinuo svoj sako, on jaknu neku što sam imao, pokrio sliku da mi ne pokise, a ja sam pokisao. Koliko sam voleo to. Evo i dan danas se čuvam. To je skoro 50 godina. To se čuva. Uživam u tome. Sve što radim, uživam. Ako nešto radite, to što radite, volite. Ja bih iskoristio i priliku kad već o toj ljubavi, poslu i toj satisfakciji, ono što volite, radite. Radite ono što volite. A ovo je jedna pouka iz ove mlade. Nemoj raditi ono što ne znate. Radite ono što volite. Ne razmišljajte o novcu. To mogu 1000 puta da ponovim. Ne razmišljajte o novcu, on sam dolazi. On pada. On će da padne. Kad tad? On će padne. Polako, ali sigurno. Volite i radite. Ne može za da. Mjesec. Decenija treba. Tek neko posjeti vaše koleno,
mora da uživa. Imate više uspešnih decenija rada za sobom. Nadamo se da će ih biti u narednom periodu, barem ta tradicija vaše firme to i garantuje. Ime koje je nekako brzo zaokupilo naše tržište, postalo prepoznatljivo, postalo sinonim za jedan dobar brend, dobar proizvod, prvenstveno kvalitetnu uslugu koju vi pružate. Koliko je truda, rada, energije, entuzijazma trebalo uložiti u sve to, bez obzira što smo spomenuli ljubav na prvo mesto prema profesiji za koju ste se opredelili? Uložio sam celog sebe. Mislim da je dobar. Još jedna pouka. Da biste bili uspešni, budite sportista. To je duh, zdrav duh. Psihofizički, biti sposoban, baviti se sportom. Sport je čudo, najbolja terapija. Ja se dugo godina bavio, 25 godina, bez prestanka, majstor karatea, i to me održava. I dan danas. I dan danas malo zaigram pokretima u svojoj kući. Dobra garancija uspeha i kvaliteta vašeg rada jesu svakako i dobre preporuke. To su ljudi koji se naknadno vraćaju po novi savet, po novu uslugu kod vas, ali i oni koji vas preporučuju drugim ljudima. Kako je osjećanje kad imate i one povratnike, kad imate i dobru preporuku, neke nove ljude koji se lepo, koji dolaze kod vas? Lep osjećaj kad vas neko hvali. Vrlo lep osjećaj. Imam sa strane prilično dosta pacijenata. Evo, upravo preključe mi došlo nešto da odradim za Beograd. Svi trče ka tom Beogradu, a ne može niko da shvati u tom Beogradu. U toj džungli ne može da dobijete kvalitet. I kvantitet, sigurno. U ovako malom mjestu, a Raška je specifična, gde daje vrlo jake intelektualce, ljude dobre volje, gde ljudi ono što rade i vole. Mnogo više imam mušterije i pacijenata sa strane nego sam u svakog mesta, nažalost. Smatram sebe, poznajem punu materiju, radim kvalitetno i znam, posle pregleda, šta vama najbolje odgovara. Znači, završimo jedan pregled, ustanovimo, konstantujemo koju vrstu dioptrija, normalno morate da znate čime se bavite, na što se žalite. Ja vam samo dajem preporuku šta bi vama najbolje bilo, koja vrsta stakala. Svi prvo pitaju cena, naopako. Kuća se pravi od temelja, ne od krova. Znači, šta meni najbolje odgovara? Pa ćemo diskutovati o ceni. Ima i ono šta vama odgovara, malo jeftinije. A nećemo ispod toga. Tehnika otišla tu, toliko daleko. Primjera radi. Nekada su stakla ta radila u staklu. S očima. U staklu. Sad je to prešlo u plastici. Iz kojeg razloga? Razlika težina. Staklo je zemlja, plastika je normalna. Na sirovina koja je lagana. Razumem. E sad. Jeste tačna priča. Transparentnost u staklu jeste prelomna moć je bolja, 1,534 neka prelomna moć, dok stakla, odnosno plastika, malo drugačija. Zašto? Svako staklo se polira površinski. I sa jedne i sa druge strane. Kad smo kod tog poliranja, šta je dioptrija? Razlika između spoljašnjeg i unutrašnjeg prečnika, razlika je dioptrija. Ranije se radilo u staklu sa poliranjem. Plastici se i tu isto polira. Šta se javlja kod plastike? Kod plastike ta sama površina. Ako vi posmatrate samo u jednom uveličajućem staklu, tu samu površinu, vidjet ćete da je ta površina neravna. Neravna, da karikiram, površina vode. Sa talicom more. I talas. I kad vi posmatrate talase, zablještavanje svjetlosti ide direktno u oči. Jer dolazi do aberacije, prelamanje svjetlosti. I direktno vama smeta. Jel' tako? Sad šta se radi? Ta plastika, da bi bila kvalitetnija, ubacuje se u specijalnim komorama gde se bombarduju i oni popunjavaju tu
te rupe, odnosno ta bdašta, i javlja se ta ravnica i nemate aberacije svjetlosti. I ta površina toga je mnogo transparentnija i jasnija pogled kroz njih nego ranije što je bilo. Nema ni jednog jasnog pogleda transparentnosti jasnoće vida kroz to staklo, odnosno u plastiku. 92 do 94% je bila transparentnost i u staklu i u plastici. Sada dobijamo 98-99%. To je vrhunsko. 100% nema, još uvijek ne postoji. I ovaj naš vazduh nije 100% transparentan. I on ima svoju neku prelovnu moć. I oko ima svoju prelovnu moć. Oko, da bi video jasno, ona ima svoje suze. I suze imaju svoju prelovnu moć. Razumete? Da biste odredili određenu dioptriju, pogotovo kod gas propusnih sočiva, prelovna moć, suza vam se računa u vašu dioptriju. Ipak, daleko je, priča Pavlović, važnije ono drugo bogatstvo, koje se novcem ne može kupiti, a bez koga ni svo zlato sveta ne vredi prebijene pare. Njegovo najveće bogatstvo je, kako sam kaže, što živi u srećnoj i zdravoj porodici, što mu je supruga Gordana od početka bila desna ruka, a ćerka i snajka uspešno nastavljaju porodičnu tradiciju biznisa. Sama reč Zenit je mukotrpan doći do Zenita. Znači, treba i u deceniji. Doći do Zenita i sad ga treba samo održavati. A vama kao stranki, pacijentu, treba samo jedan korak do Zenita da dođete. Malo sad karikiram. Sticam okolnosti, imam svoju decu, evo sad čerka je tu, radi, ona deo optike radi, znači ona radi izradu naočara, dok ja ovo ostalo, znači optometriju, preglede i tako dalje, bavim se tim menadžerskim poslovima, nalaženju poslova, upoznavanju novina, neke sredine, tehnologije i tako dalje. I u toku ove godine će, takav nam je makar i plan, bilo je za prošlo godine, ali mi smo, sticajem okolnosti, ipak su u pitanju i deca unučat, nismo mogli da ispunimo te naše želje i obećanja. U ovoj godini se sprema ćerka da ovo završi što sam ja završio, da se edukuje i da završi višu školu optometrije. Jer ona već materiju prilično dosta poznaje za sada, treba to iskoristiti, to znanje, dok je to još uvijek tazi. Eto, to nam je za sada jedan plan, znači imam nastavnika, ćerku. Što je najbitnije, imam neki dalji planova. Imam i unučat, koje je normalno. Što se tiče daljih planova, ne znam na kakve planove, ja sam sve svoje planove ispunio, a ja ih ostvarujem po potrebi, po želji. Ja sam uvek, i potrebljavam vrlo često jednu reč, rezidentan, znači uvek sam aktivan, spreman po noći, po danu, da se dopunim sa ovom mojom materijom. Kraja nema, planovi su uvek tu, tako da tehnika se prati, ne može ni da se planira nešto novo i ne otkrijete. Sad se pripremamo za sajam, evo sad imamo još jedan sajam sljedećeg mjeseca, pri kraju mjeseca u Beogradu. Sajam kod nas optike koji je daleko, daleko, ne može se porediti, ali ja to obilazim već, evo, 15. godina kako je počeo kod nas. Ja isto to obilazim, viđam se sa ljudima, druženje, vrlo je to lepo. Tako da, eto, tu se isto nešto novo otkrije. Vidite sa prijateljima, upoznajete se sa novitetima, tako da plan kao plan, on je uvek zakačen i čeka. Da se osvrnemo malo i na vaš dosadašnji rad, i za toliko godina plodotvornog rada svakako moraju na kraju biti zaslužene i neke nagrade i priznanja. Šta biste možda vi izdvojili kao najznačajnije ili možda vama najdraž? Region me prepoznao, regionalna privredna komora me prepoznao. Predložila Republici Srbije da dobijem nagradu uspešnog preduzetnika na teritoriju Raškog i Moravičkog okruga. Jedina osoba koja je zaslužna na osnovu godina staža, ja imam pun radni staž na papiru. Plus van papira. Znači, ja sutra mogu imam penziju. Sve kod mene je išlo na toj papirologiji, prijavljeno.
Dobio sam nagradu Privredne komore Srbije, toliko mi je drago. Evo, ja čuvam ovde, uvek je pored mene, diplomu i jednu posetu. Vrlo drago. To je 50 godina postojanja i rada. Treba izdržati 50 godina. Svaki dan vi da jednu istu doživljavate, da svaki dan jedete jednu istu hranu, bilo bi vam dosadno. A ja ne dozvoljavam svaki dan jednu istu hranu da jede. Ja je izazivam. Uvek promene. Svaki dan meni je nov. Ni jedan dan nije isti. 50 godina raditi, da vam nijedan dan nije isti, to je za pohvalu. Neko je to primetio, uočio i pohvalio me. Ja. Sa strane. Bili ste član mnogih organizacija i udruženja i tada ste se borili za prava preduzetnika. Kako danas? Jeste i dalje u istoj priči? Pa ja sam posao ovoga svega odigravanja i obeležavanja mojeg jednog zaokruženog životnog veka, sam jednostavno prepustio ovim mlađima. Bio sam privredna komora Srbije u Skupštini, u regionalnoj komori u kraju, prepustio sam drugima, jer ipak tu treba vreme. Ne može tako kratko vreme da se to sve preokrene. Ja imam svoj posao kojim se bavim, vremena nemam za tako nešto, a i dosta je bilo. Prilično dugo sam u tim forumima u udruženju preduzetništva u opštini Raški, od postanka, pa ja mislim, od kad ja postojim, da sam ja u tom udruženju. Ili sekretar, ili predsjednik, ili tako nešto, uvek u tom forumu. Ne mogu se pohvalim da smo se lepo družili, ne mogu se pohvalim. Ali jedno sam se, ipak i godine čine svoje, proširujem sa svoj sposobnošću, znanju i uslugam. Vreme neko svoje ne mogu da odvojim i za tako nešto. Znači, ja sam se samo opredelio za ka svom poslu. Šta je bio vaš vetar u leđa? Supruga. Pa da vam kažem, sticajem okolnosti, u početku ja nisam volao ovaj zanat. Ja sam bežao od ovog zanata. Ali kako sam ulazio u problematiku svega ovoga, novine, inovacije, došao do ljubavi, priroda je čudo, ono što zavolite ostane za vijek. Radiš, radite to što volite i tu je ključ. Sve ostalo dolazi samo. I šta bi bila vaša poruka za kraj? Ona svakako može da bude poslovno, ali i zdravstveno, edukativna. Zaključite sami, kroz ovu priču. Znanje i umeće starih majstora oličene u zanatima i rukotvorinama neobične lepote očuvani su i danas. U eri napredne tehnologije u Srbiji i dalje, brojni majstori pokušavaju da od zaborava sačuvaju stare zanate i održe porodičnu tradiciju, jer svi zanati predstavljaju na neki način i umetnost, a sve zanatlije svojevrsne umetnike. Takav je bio naš i vaš gost Vladimir Nino Pavlović.